Я вылетел. А, вальда. Help. Da ti trebaš help. Slušaj, nisi napravio ono što je bilo najbitnije, nisi zalijepio dobro sve, to smo bio rekli, staviš. Previše mi se miče, kužiš. Dobro. Bravo. Uznojila se čovječ. Šta sad ova neće? Ma. Rekao sam, ono se stigla. Ne, ćeš, ma nis. Ti lud. Čije je to? E, di su one? Daj to. Neće. Dobro.